Evo, ušao sam ovde u crkvu. Znači, ne postoji niko ovde da se moliban vrši zbog koronavirusa za poginule u NATO bombardovanju. Bog nek oprosti u opštini Leposavić. Niko se nije setio za mrtve. Ja kao stari ratnik, stari veteran sam došao da se pomolim Bogu za sve njih i Bog dušu da im oprosti. Žao mi je, Gospode Bože, oprosti mi, Gospode, molim ti se moje grehe. Laka zemlja mojim saborcima, mojim junacima. Tuga. Oni se nisu plašili kad su ušali, a ovi se plaše od običnog koronavirusa koje je opet NATO napravio. Slava vama, junaci moji, braćo moja. Sad uzimam sveće da zapalim za ljude koji su sa mnom izginuli, a ima ih mnogo, iz moje izviđačke čete. Evo, pogledajte sami. Gospod Bog nek mi oprosti, ne reklamiram se, ne slikam sebe, ali neka znaju ljudi da u mojoj opštini Leposavić je mnogo ljudi dalo život svoj. Mnogo ljudi dalo život za sve nas. Da bi mi mogli da se krijemo od koronavirusa. Nismo se krili ni od Šiptara, niti smo se krili od NATO agresora, a sad smo došli da se krijemo od koronavirusa. Bog nek ni oprosti. Bože, oprosti nam, grešni smo. Junaci moji, braćo moja, mladost moja, dali ste živote za srpstvo, za Srbiju. Evo danas kako vam vraćaju. Izabrali su predstavnike naše. Evo, pobadam sveće za vaš Vaskrs, da ve Bog, pogledajte kako lep plamen, Bog čuje. Ne bojte se, braćo moja, džabe, niste izgubili glavu. A mi grešni, oprostite nam.